Petra, draga, sigurna sam da između Igora i Ive nema više ništa. Da, osim djeteta. Moraš znati da ću ja stalno biti oko male. Neću smetat. Dobro. Jer srce nije kamen, me srce nije kamen, da ga samo baciš iz kaputa. Filipa, jesi još u kuponi? Aha, tuširam se. Šta je bilo? Šta je bilo? Ostavio sam negdje ključeve od auta, jesu kod tebe? Daj, budalo, što potušem? Tamo sam se oblačio. Aj, pogledaj, molim. E, a daj ti pogledaj u sobu! U sobu? Imaš pravo. Bili su na krevetu. Vidimo se kasnije. Bob! Htjela sam te zamoliti, ako bi ikako mogao srediti da se operacija obavi tu, kod nas. U Zagrebu? Mislim da postoji dobar razlog što se ide u Lyon, ne misliš? Ma znam ja to, sve to meni jasno. Radim u bolnici, sjećaš se. To i mislim. Što bi Iva rekla da čuje o kakav je to zahtjev, Seko? To je za Ivino dobro. A Dorino? I za Dorino. Pa znaš što znači prijevoz tako malenog djeteta u Francusku? To bi moglo biti jako opasno. Mislim, Seko, stvarno te ne razumijem. Povučem sve moguće veze da ju ubacim prije vremena. Dam 70.000 eura. A ti? Sve to znam, Zlatko, sve mi je to jasno. Samo sam te htjela zamoliti, ako bi mogao probat. Boga mi, ne znam. Nemaš pojma koliko bi to značilo za našu obitelj. Ako je za tebe... Hvala ti. Probat ću. Da? Dobro. Dobro, hoću. Hoću, hvala vam puno. Bog. Šveđani? Aha, oduševljeni su. Hoću još jednu pošiljku ekstra, tolika je navala. Ozbiljno. Posjajno. A kad? Odmah danas. Samo moram javiti špediterima. Gospodine Novak, ja sam gotova sa poslom. Aha, pa dobro, onda ste slobodni, jeli? Pa mislila sam otići do vinarije, Pa da, pa ja mislim ako me da... ovdje ne trebate. Pa čekajte, ali tamo sad nema žive duše, kako? Pa znam da nema, ali ja moram toliko toga naučiti o vinima. Recimo, koja su svojstva Cabernet-a, Chardonnay-a, a naročito pjenušca. A gdje to mogu bolje naučiti nego u vinariji? Bravo, Andrea, bravo. Pa da, pa ja mislim da bi najbolje bilo da ona ode. Ne, nema problema, samo izvolite slobodno. Drago mi je da ti se taj posao tako sviđa, ne? Naravno, uživam, gospodine Novak. Doviđenja. Doviđenja, Andrea, Bogam doviđenja. Vidiš kako je vrijedna postala, a? Da, moram priznati da se je promijenila u zadnje vrijeme. I to na bolje. Hoćeš? Ne. Odlični su. Šta misliš, da odnesem nešto tvojom ujaku? Ono, nešto iz zahvalnosti? Ne znam. Možeš, šta ja znam. Da bi mu mogao donijeti neku bocu Stjepanovog vina. Stjepanovog vina? Pa šta ću kupovat nešto ako... Aha. Da. A ništa, donijet ću mu neku bombonjeru, nešto. Ajme. Igore, rekla sam ti da staviš na vibru. Molim. Ej, ljubavi, jesi dobro? Jesam, reći šta hoćeš. Jer Dora dobro? Da, bila bi dobro da je nisi probudila. Ajme, oprosti, nisam htjela. Samo sam te htjela pitat kad ćeš doći doma. A ne znam kad ću doći doma, ajde, reći šta hoćeš. Mislila sam zbog večere. Pa
metra, ne znam kad ću doći. Čujem. Prosti, nisam mislila ništa. Je li sve okej? Ma je. Petra pita kad ću doma. Te bračne radosti. Da. Odi, Igore. Mogu ja ostati s Dorom i javim ti ako neš bude. Ne, nema šanse. Odi. Dovoljno da je jedan od nas ovdje. Šta je, sestre, pa nisu ti valjda sve lađe potonulo? Ne, nešto mi je upalo u oko. Jesi možda negdje vidjela moj žuti fascikl? Ne, nisam. A gdje ti je mobitel? Nisi ga vidjela, a? Sorry, ali stvarno me peku u oči. Igor je u bolnici. Da. Da, pa treba biti sa kćerkom, jel da? Mora biti. Ništa je dobro, idem ja do bolnice. Zašto ti ideš? Ma, Ana hoće biti sa malom, pa htjela je da idem s njom. Hoćeš s nama? Ne, neću smetati. Daj, molim te, ko da je to tebi ikad predstavljalo problem, vidio? Ma ne, Igor će i onako uskoro doći doma, glupo mi je da se gužvamo tamo svi. Okej, kako hoćeš. Pozdravi Anu. Budem, ajde bok. Lubrino ruke, milostiva! Dobar dan, trebate nešto. Kak ste? Zovem se Dugi. Ako hoćete, mogu vam ispričati povijest Nadimka. Znate šta, gospon Dugi, ovo je privatno vlasništvo i bilo bi najbolje za vas da odete. Kaj, ne budete mi niš dali? Dala? Da. Pa jednu litricu, ne, Đuro mi je uvijek davala. Nisam vam ja, Đuro, i znate šta, bolje je za vas da odete dok nisam pozvala gazdu. Ne, pa kaj, ne biste valjda ba zvali, ne, bi? Bi, ja kaj? E, onda niš, ne, ja mislio sam tako lepa pucica, tako onda bu se smilova narednim starim gospodinom, ali ako je tak, onda niš od toga. Doviđenja. Bu? Ne bu? Bo? Ne bu? Okej, okay. Daću vam samo jednu čašu, ali samo jednu. Hvala lepa, gospodičnica, ja nisam više niš ni tražio, ne? Samo jednu lepu čašu. Evo. Budte tako ljubazni. Biće dosta. Hvala im lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Bok mala, jesi gladna, din sam meso? Ne, jela sam u gradu. A kako je prošlo učenje? Ah, užas, neću nikad proći tu biologiju. A mogla bi ti moja Lana davati instrukcije, njoj ti idu ti prirodni predmeti. Aha, kak je ona? Super je, ovoga u školi je. Mislim, bila sam doma uzeti čiste stvari pa je nije bilo. U školi, ha? Mm-hmm. Super kad ima vremena za sve to. Ja sam zbog manekenstva i završila u ovoj glupoj večernjoj. Ali tako što se mojoj Lani ne može dogoditi. Mislim, večernja škola nije ništa loše, jel da? Ali Lana zna da prvo mora maturirati. Da, baš mi je drago zbog nje. Ovoga, i stvarno ne znam što bi bez Alana. Divan je, dečko, divan. Čuj, Filipa, znaš, nije ti manekenstvo baš i tako super stvar. Ja ne znam jel tebi Jakov rekao što se meni dogodilo. A što? Misliš za onu snimku na internetu? Gle, Alan pazi na Lanu i znam da se Lani tako što ne može dogoditi. Filipa! Što? Pa divan je, dečko, rekla sam, pa divan je. Ne, ženska glava, pa meso ti gori, čoveče. Ajme. Daj, joj. Mi ne vidiš šta ti se događa pred nosom. Hvala vam je. Bok, danijeli smo poklončiće. Bok, hvala. Hvala. Šta je, ne ideš doma na večeru? Isto mi je tu s malom, ne na večeri. Mislim, samo kažem, doma je sigurno bolja hrana nego u bolnici. Borna. Treba nekad biti sa ženom, jel da, Iva? Da Petra ne zaboravi kako izgleda ovaj ljepotan. Rekla sam mu da ode. Mogu ja biti sama s Borom. Samo ti ode, mi ćemo ostati sa Ivom. Evo, buvam čist dovoljno. Koliko, ne? Je, pa dosta je. Kak
je fajn. A Đuro mi je davao onaj glavo bolje. Glavo čega? Glavo bolje. Ma nema veze. Dajte vi samo to popijte, pa ćemo se mi vidjeti neki drugi put. Kako ste vi to lepo zrihtali, ne? A dobro, kaj vi tu delate? Je, radim ovdje, kaj? Kaj bi delala? A bilo bi za vas najbolje da odete ako mislite da ja zadržim posao ovdje. No? Hvala lijepa. Znate kaj, evo kaj? Vama jedna litrica pa vi lijepo počastite frendove, može? Litrica? Je. Na boč, mala bočica. Je, hvala evo, jedna lijepa, litrica i vidimo se drugi put. Piva, hvala nema lijepa. Čenja. Ljubim ruke, madam. Ljubim ruke. Šta je ovo bilo? Ma neki stari pijanac. Stari pijanac? Učela si mi dovoditi ološ u vinariju. Sam je došao. Sam je došao? Još bolje. Jel te možda vidio kako pakiraš zlato, ha? Pa da izbrblja svojim pijanim prijateljima. Ma ne, nije, nije. A što da je Nikola kojim slučajem došao ili Stjepan? Ma dobro, kako je sad to histeriziranje odjednom? Draga moja, ti si previše opuštena. Rekla sam ti da ne radiš gluposti, a ti me uopće dobar ne slušaš. Dan. Dobar dan. Ma slušam te. Onda se potrudi da se ovo više ne ponovi. E, ljubavi. Bok. Slušaj, daj, moram obrat ruke prvo, molim. Ej, vraćaš se iz bolnice, ne vjerujem da su ti ruke baš tako prljave. Ali dođi. Jesu, prljave su. Napravila sam ti lazanje. Ti si napravila lazanje. Da nije možda Andrea? Dobro, priznajem, naručila sam Andrea u vinariji. A gdje su Stjepan i Karolina? Još uvijek su na poslu. Što znači da smo sami doma i da možemo raditi što god hoćemo. Slušaj, Petra, stvarno sam umoran. Ja bi malo odspavati. Pa, tek je 7. A rano sam se diga, znaš i sama. Stvarno sam se trudila. Napravila sam ovo za tebe. Šta, odbao ti je prtok, si zvala pizzeriju? Okej, Igore, ne moraš se tako razgovarati sa mnom. Pa dobro, s vama nemoj javiti, molim te, sutra ćemo pričati, ajde. Kad sutra? Sutra ćeš se probuditi i opet reći da moraš odmah ići kod Dore. Pa da, pa Dora mi je u bolnici, jesi to zaboravila, šta je tebi? Ovako noć. Ej, Bok, jesi vidjela možda Stjepana? Bok, nisam. A reci, jel ti možda ja nekako mogu pomoći? Ma, trebao bi naručiti nekakve čarave, čavle za bačve, pa onda sam... Gospodin Novak je u uredu. Aha. Ali ja bi trebala jednu malu pomoć od tebe. Da? Jel vidiš možda gore onu bocu? Aha. Pa ako mi je možeš skinuti, meni je malo... previsoko. Ma nema problema ovoga. Reci, šta će ti? Stjepan je rekao da mu donesem. Aha. Možeš? Mogu. Evo, izvoli. Oh. Hvala. Koji fini parfem. Koji je to? Sumpor. Sumpor? Stavio sam ga u bačve. Pa, možda ja donesem ovu bocu pa Stjepanu. A ne, ja ću odnesti. Reci mi, što kažeš da mi otvorimo jednu bocu pa da nazdravimo? Mislim... Ne moraju samo šefovi točiti vino. Mislim da neću moći. Nemam vremena. Da? Da. A zašto? Pa, eto, moram ići, stvarno. Dobro, nadam se da se još vidimo. A, bilo bi čudno da se ne vidimo, ipak radimo zajedno, jel da? Jeste bili kod Dore? Jesmo, cijelo popodne. Iva je u komi. Sutra moram skočiti do bolnice. Bez brige, ima ona i previše posjetitelja. Što to znači? Evo, oslobodila vam se mjesto tamo. Što ti je to trebalo značiti? Da, molim te, ko da nisi skužila. Skužila što? Pa Igor, a vi si tamo po cijele dane, ne doma više ne ide. Kćer mu je bolesna. Da, žena doma sama, fino. Ne, može on biti tamo koliko god hoće, ali ako ja Petru još jednom vidim onako, čuće me bolje. Šta se nešto dogodilo? Da, pravi se ko da nije ništa. Trebala si ju danas vidjeti, samo što ne zapreće. A kako je ti pomažeš? A šta bi trebalo? Zna od početka da smo svi bili protiv tog braka i tog mamlaza, a sad joj je bedn priznat da nešto nije u redu. Ja vjerujem da će oni to srediti. Uostalom, odrasli su ljudi. Da, sumnjam. Pozvao sam joj da ide s nama danas u bolnicu, pa nije htjela. A šta misliš zbog koga? A to bi je jako pomoglo, još usput da gleda nas kako se ljubakamo. Ha,
slučaju, s obzirom da se jedino na takvim mjestima i možemo ljubiti. Nemoj sad počinjati s tim, molim te. Lijepo sam ti rekla da ne idem kod tebe dok god traje ta idiotska kampanja. Okej, samo sam probao. A nisi li ti ništa bolji? Ja imam skoro cijeli kad za sebe, a tata nikad nema doma. Jako Zlatka, ni mrtav, nema šanse. Hvala. A prosti. Prostiš. Šta ćeš kad smo nas dvoje kod dvoje male siročića koje niko neće? Ili bolje rečeno, nas niko neće i mi nećemo nikoga. Čuj, a šta kažeš da mi ostanemo ovdje i fino naručimo večeru? Tak, tak smo svude nepoželjni, ha? Meni se to jako sviđa. I meni. Nado, daj molim te jelovnik za dvoje siročića. Evo odmah. I, jel bilo dobro? Mhm. Ali sam ja mislio da ćeš ti kuhat. A gle, znaš što? Pričala sam s Tinom danas i ja sam skroz bila zaboravila na onaj njen filmić što si mi ti pričao na internetu. A šta, ona ti fakat ne voli pričat o tome. A da, ali ja sam sada zabrinuta za Lanu. Ovoga, što ako ona naleti na nekog takvog luđaka? Što imaš biti zabrinuta za Lanu? Pa ona ima onog Alana koja pazi na nju. Si mi pričala? Pazi ona nju, da, ali moja Lana je još tako mlada i nevina i nikad se ne zna. Tako mlada i nevina? Dođi vamo. Da. Come to papa. A što bi ja bez tebe? Da, što bi ti bez tebe? Opa! Čekaj, čekaj, čekaj. A šta je ovo? Ništa, baš ništa. Glupost, ostalo starog posla. Ostalo starog posla? A da mi nisi htjela možda malo zaveza za krevet i bacit ključiće? Ajde, ne zeze, daj mi to, moram ih vratit. Možeš ih vratit? A ti budem iskren, ovo ti možda nije ni loša ideja. Joj, perverznjak, Jelena, ipak bi ti se možda svidjela. Pa ako bi me nagovorila, onako... Da ne zeze me. Ha? A nekako mi se čini da ove listice nisu sasvim slučajno došle ovdje. Znaš što, kad već insistiraš, možda bi me mogao i slikat s njima, ha? Opako. Ili možda da uzmem kameru, ha? Pa da slikam tebe i sebe. Da, budalo, i onda kad prekinemo staviš na internet, pa ubila bi te, daj molim. Daj molim te, mislim, jel se nikad nisi pitala kako bi to izgledalo da vidiš sebe dok se... Ej, ajde tiho, molim te, Tina će čuti. I ne mogu sad o tome, moram doma. Šta ne možeš, čekaj. Prvo me napališ, a onda ideš doma. Ne možeš to tako, ljepotice. Ej, moram, Lana me čeka. E, ali, okej. Razmislit ću o tome do sutra. Ajmo sad. Što sad? Pusti me, ne mogu sad, moram ići. Ali sutra kad ne bude bilo nikoga, može, sigurno. Okej. Znači sutra. Do sutra. Ej, vas dvoje, ja bi polako zatvorila. Alo, ej. Šta? Molim. Kažem da bi polako zatvorila. Evo još samo 5 minuta, može? Ali ni sekundu duže. Šank je već zatvoren, toliko da znate. Nema problema, Nado. Ali idemo k meni. Nema šanse, rekao sam ti već. Nada će nas ubiti. A hoćemo ovo do mene? Ja sam prije već rekla. Šta da ujutro pijem kavu s tvojima pa da mi tata sazna. 5 minuta isteklo. Da je Nada još nije ni pjesmu završila. Joj, žao mi je, Borna, ali stvarno sam umorna. Ali... Znam, sve sam čula. Šta da vam ja kažem? Uzmite si neku sobu ili nešto. Ma ne, ljudi, ja vam stvarno ne mogu pomoć. Znaš šta kažeš na sobu? Šta, u jeftinom motelu gdje naplaćaju po satu? Ne, za moju dragu ipak najbolje. Kako ti zvuči Hotel Royal? Svilene plahte i doručak u krevet. Ne, boj žena ti kaže, hoćemo. Ej, ljubavi, spavaš? Htjela sam ti samo dat pusu. Thank you.
zrak čist. Da je pusu i kivom, ne. Moramo ponoviti. Da, ali drugi put nema bježenja prije doručka. Ne, da Bog da borna oca ne glada. Ja ću kad si me izmorila. Dobro jutro, mlada dama. Lijepo da si se napokon udostojila pojaviti. Što da ja? Čekaj. Nekako sumnjam da sam ti previše falila. Ma kakvi? Meni je drago da vidim kako se Novakovi brinu o mojoj kćeri. Šta Borna tvoji kažu na ovo? Pusti. Ostavi ga na miru. Da ga ostavim na miru? Vucarate se gdje god stignete, a ja da ga ostavim na miru? Ništa, idem ja prije nego što kažem nešto što ću poželjeti. Čekaj, molim te. Očito nije naučio osnove bontona. Našao lonac poklopac. Radite što god hoćete, ali ne pod mojim krovom, jasno? Daj mi ti novinu. Makar neke koristi od tebe. Tira! Da, ali ti si baš super. Molim te, ne mogu podnijeti da ga danas još jednom vidim. Ajmo negdje, molim te. Super, super, sam da ja ne moram na posao. Stari, hoću reći da nisam morao biti na poslu prije 15 minuta. A što ne možeš uzeti slobodan dan? Jedino ako ti ja nisam već dosadila. Ne, ni slučajno, mi nisi dosadila. Mislim, kakva korist ima svoju firmu, a da ne možeš uzeti slobodan dan kad god hoćeš, a? Misliš tatinu firmu? Dobro, svoju tatinu, čem je razlika? Super, ja se idem lijepo presvuč, a ti fino odi u kuhinju, gladan si. Ma ne, budem te ja pričati u auto, daj. Ajde, ideš u kuhinju, znam da umiraš od gladi. Daj, ne, daj, ne, gled. Odi, imamo super pršuta. Tata dobio od nekih poslovnih partnera. Pršuta, mm-hmm. Što ja bez tebe? Ne umiru bi od gladi. Vraćam se brzo. Ej, pa gdje ćeš ti? U bolnicu. Tek je 6:30. Jesi mi se uopće mislio javiti? Stavio bi ti poruku. Ajde, pričekaj minutu, dvije, idem ja. Petra, nema vremena, čer me čeka. Čem je problem da me pričekaš 6:30? Igore, šta se s tobom opet događa? Ne, reka sam ti da nema vremena. Žurim. Igore! Igore! Igore, pa jel me čuješ? O, šta je to? Nova igračka, a? Ma, za posao. Gospodine Barišić, stigla je vaša osobna Filipa Nacionale. Ne znam šta je u zadnje vrijeme. Opa, bok. Oprosti, mislila sam da je... Lijepo se provedite na vašem poslu. Koji bed? Koliko bed? Da vidim što si mi pripremila. Čekaj, odmakni se da malo. Kako ti se sviđa? Idem postaviti kameru. Jel se vidim? Čekaj, samo malo se pomaknem da vidim kauč. Kamo? Čekaj, tako, evo ga. A jel' dobro? Aha, da, to je to. E, a gdje je Tina? Nemoj mi se sad usprpariti. Tina je u knjižnici, a ovo je trenutak za nas, tu malo. Evo, kako izgledam? Kao, aha, prava ljepotica. A dobro da me suzi. Mahni malo tamo. Igor, čekaj! Pusti me na miru! Ne, neću te pustit, kako te nije sram! Stjepan te, šta misliš da te Stjepan čuje? Makni se, samo se makni od mene. Ne, neću se maknut, sad će stati tu i pričat će sa mnom. Prestani, mi slušao sam te iz rupe kad si bio gladan. Pa čepi više! Neću! Pa šta nećeš? Majmuna od mene, Igore. Na šta, makni se više od mene. Ne, neću! Stani! Žena sam ti, ponašat ćeš se prema meni kao da sam ti žena. Pusti to! Bračne razmirice se događaju svaki dan. To nije nešto što bi Stjepan trebao znati. Osim toga, taj brak se i tako raspada. Čvrsta i beskompromisna. Dođi. Mm. Da? Sigurna?
Gleda, prosti zbog ovoga. Nisam htio. Nisi htio ni ovo.